Nekako je postao neki mali vakum. Vi znate da su moji saradnici baš iz srednjeg obrazovanja bili dosta u problemu sa zarazom, lično su bili bolesti. Maltene sam ja vodio sektor od kuće, ali ovaj prvi krug uvek i pokaže, znate da ima i ona dopuna prvog kruga gde se sad hvataju specifičnosti. Nama se javljaju predsjednici opština, neki dan kolega iz Kupnja, oni planiraju razvoj turizma, nisu im gotovi objekti, da li ove godine zadrže, imaju uvek dileme. I neka se ne potrefi ono što su oni deci ponudili s onim što deca hoće i što treba. Znači, tako da negde štelujemo tu priču, kako bi ovako fakultativno rekao. I ono sve što ima dobro prođe, a mekarska škola je prva ustanova koju sam obišao kad sam postao ministar i zaista je sjajna i brend je Srbije. Tako da jedna je stvar trogodišnja, ono što zaista treba i privredi i vašem gradu, koliko znam, snabdeva ceo grad. Druga je stvar kada govorimo o četvorogodišnjem, što je već korak dalje ka tehnologiji hrane. To je mi jako bitno. Ja, pre 20 godina ste me pitali, pre 10 godina i sada, šta bi prvo favorizovao u našem obrazovanju, a to su tehnologije hrane. Mislim da nam je to u jednom delu velika šansa i budućnost, tako da će ta priča da se koliko dana će poslati mail sektora, mi ćemo da dopunske mere, znači, izvršimo te izmjene dopune. Kako oni uzdao u školsku? Da. Tako, to je čekati sad, to onda ispredati sledeće. Zato postoji taj drugi krug. Zato vam kažem, ima negde štelovanje, javljaju se ljudi. Ajde uzem neki banalni primjer, nije daleko od vas. Surdulica ima malo dece, Han, Vladiče malo. Hoće IT odjeljenje. Imaju po 10 đaka jedni drugi. I niko da ih seti da ih dovede za ruku, kaže pa imate dom učenika u Surdulici. Pa čak i iz Hana može biciklom dođeš, ali znači treba. Tako da to malo zavisi od menadžmenta škole. Zato direktor ove škole je odličan menadžer, pa moramo i te veštine razvijamo, a imat ćemo oko 670 direktora ovog leta i tu, ništa nismo gurnuli pod tepih. Sve smo čuvali, sada intenzivno radimo sve projekte, a to je da u Tršiću iminacijom u ovim našim centrima online su se spremali i polažu za licence. Kad budu svi visoko obučeni, a nije lako da dobiju licencu, verite mi, oni kažu, u prvom krugu je bilo padanja i to on je najuspešniji. Tako da se dobro obuče i oni budu ozbiljni menadžeri da rade ovo što radi direktor Svetog Save.